Ono što je još bitno za građane, od ponedeljka će biti u funkciji i privremena bolnica u sportskoj dvorani Arena, koja će imati negde oko 500 kreveta sa svim uslovima. Od utorka ortopedska klinika Banjica vraća se u COVID sistem i bit će COVID bolnica. Sledeća, kada ovde budemo popunili te kapacitete, bolnica je Požarevac, koja će, kada bude bilo potrebe, preći u COVID bolnicu. Želim da svi znaju da je neophodno napraviti novu reorganizaciju, preraspodeliti sve ljude opet iz svih bolnica tamo gde je neophodno da bi ovaj sistem funkcionisao.